Dobro veče, poštovani gledaoci, pratite Hroniku Pirotskog okruga na dlanu za petak 10. mart. U poslednjem ovonedeljnom izdanju emisije saznaćete. Odbornici Pirotske skupštine usvojili prvi ovogodišnji rebalans budžeta. Muzej Ponišavlja sa 4 projekta konkurisao za sredstva Ministarstva kulture. Radnički gostuje u Meševu, košarkaši dočekuju ekipu Hercegovca. Novo osiguranje. Kasko Sudar. Već od 30 evra. Sudar je tvoja krivica, a šteta je naša briga. Kupi online. Dunav osiguranje. Usvojen je prvi ovogodišnji rebalans budžeta grada Pirota. Sredstva su namenjena isplati obaveza i budžetskim korisnicima. Najviše novca izdvojeno je za infrastrukturne projekte. Martovsko zasedanje lokalnog parlamenta počelo je minutom ćutanja kojim su odbornici odali poštu nedavno ubijenoj Piroćanki Sanji Manojlov. Početak sednice obeležila je diskusija o predlogu za dopunu dnevnog reda koju su uputili odbornici i odborničke grupe Najbolje za Pirot o pristupanju izradi lokalnog antikorupcijskog plana grada koji je odbijen. Statutom grada Pirota je bilo predviđeno donošenje ovog plana, lokalnog antikorupcijskog plana, a pre toga radno telo za njegovo predlaganje gde bi Skupština usvojila i zatim formirala stalno radno telo za njegovo praćenje. Međutim, predsednica Skupštine evo 2,5 godine nije našla za shodno da to uradi. Mi smo dali dopunu predloga i, nažalost, taj predlog je odbijen. Sada vidim u razrešenjima i imenovanjima da je formirana ta radna grupa, pa se ja nadam da će u nekom razumnom roku biti dat predlog i da nakon toga Skupština usvoji ovaj veoma, veoma važan dokument. Mene je zaista zainteresovala tvrdnja odbornika Todorovića da grad beži od izrade antikorupcijskog plana, a upravo na ovoj sednici smo imenovali radno telo za izradu tog plana i baš iz tog razloga smo smatrali da nema potrebe da razgovaramo o toj inicijativi kada mi tu inicijativu već sprovodimo. I to je na kraju i opoziciji u jednom trenutku bilo jasno da je izlišno da to bude tačka dnevnog reda. Izmene i dopune budžeta za ovu godinu, odnosno rebalans budžeta, takođe je izazvao polemike među vladajućom strukturom i opozicijom. Mi smo izneli mnogo primedbi, najpre u usvajanju budžeta, sad i u rebalansu. Dakle, ovaj budžet pre svega ne prepoznaje potrebe građana Pirota, već novac usmerava na druge stvari, na kozmetičke stvari, na pre svega sada i predizbornu kampanju, tako da će se taj novac građana pre svega usmeravati tamo gde ova vlast traži glasove građana i pokušava da dobije naredne izbore. Apsolutno ne stojim na tom mestu da se iz ovog rebalansa finansira bilo koja kampanja, zato što je budžet raspodeljen podjednako ka svim korisnicima, što indirektnim, što direktnim korisnicima, prema mesnim zajednicama, održavanju puteva, isplati bazena i tako dalje i tako dalje. Skupština je usvojila prvi ovogodišnji rebalans budžeta koji je uvećan za oko 18%, odnosno za 399 miliona dinara. Ova sredstva namenjena su za isplatu obaveza i za budžetske korisnike. Najveći deo namenjen je za infrastrukturu. Za redovno održavanje ulica i puteva izdvaja se 50 miliona dinara, za nekategorisane puteve još 1 milion dinara, za završetak izgradnje otvorenog bazena 30 miliona i 10 miliona za izgradnju parkinga u sklopu ovog kompleksa. Negde oko 135 miliona dinara je namenskog viška, što namenskog, što nekih preuzetih obaveza u prethodnom periodu, a negde oko 155 miliona dinara je za nove potrebe i kao što možete da vidite, najveći deo tih sredstava, preko 53 miliona dinara je za putnu infrastrukturu, za atarske puteve, a odvojili smo i za razne druge potrebe kao što je otvaranje bazena, 100 godina Keja, 3 miliona dinara za mesne zajednice, za sportska igrališta i dečje igrališta, za uređenje Keja i tako dalje i tako dalje. Dakle, mislim da smo i ove godine
budžet dobro koncipirali. Odbornici su usvojili srednjoročni plan grada Pirota za period 2023-2025. godina, odluku o izradi nacrta generalnog urbanističkog plana grada Pirota, ali i odluku o izradi plana generalne regulacije za izgradnju sistema za distribuciju prirodnog gasa za privredu, industriju i individualna domaćinstva. Ovoj odluci prethodio je sastanak predstavnika grada i Tigar Tajersa sa predstavnicima Srbije gasa o važnosti gasifikacije. Lokalnoj samoupravi će realizacija ovog projekta biti od izuzetne važnosti, pre svega u oblasti zaštite životne sredine, odnosno poboljšanja kvaliteta vazduha, kaže Vasić. Želeli bi dakle da uđemo i u sekundarnu gasifikaciju grada i da nam to i Srbija gasa garantuju. A sekundarna gasifikacija grada znači da idemo i ka naseljima, kao što je Tigrovo naselje, Tanasko Rajić, Barije, Tijabara, da ih ne pominjem. Sada sve pojedinačno, dakle u sekundarnu gasifikaciju ka naseljima i ka individualnim kućama i da oni ljudi koji žele da gas koriste umjesto grejanja, izbace onda drva, takođe ugalj i tako dalje i tako dalje. To želimo sa Srbija gasom, ako nam oni to ne garantuju, onda ćemo tražiti drugog distributera gasa, a želimo naravno da u taj postupak, da bi bio potpuno zakonski i transparentan, uključujemo i Ministarstvo energetike. Skupština je usvojila finansijski izveštaj ustanova kulture, sportskih i drugih organizacija za prošlu godinu i izmene statuta ustanova kulture, čiji je osnivač grad Pirot, koji se usklađuju sa zakonom u kulturi. Za direktorku Centra za socijalni rad ponovo je imenovana dosadašnja direktorka Marija Vasić, a za vede direktora Narodnog pozorišta imenovan je Lazar Penčić, diplomirani komunikolog. Narodno pozorište Pirot je jedno od najstarijih u državi, a jedno od najmanjih što se tiče broja kadrova, broja zaposlenih. To će biti na neki način jedna od prvih stavki kojima želim da se bavim, uz naravno podršku grada. Želim da se pozabavim najpre i tehničkim kapacitetima pozorišta. Skupština je dala saglasnost na plan odbrane od poplava za vode drugog reda, a usvojena je i odluka o formiranju radnog tijela kao priprema za izradu lokalnog antikorupcijskog plana grada Pirota. Nastavlja se realizacija projekta odvajanja kućnog otpada Odvajamo. U Pirotu će u sklopu tog projekta u ponedeljak biti održan sastanak projektnog odbora i radionica o odvajanju otpada, razmena praktičnih iskustava i razmena informacija o projektu tretiranja zelenog otpada. Skupu će prisustvovati predstavnici Evropske unije, Švedske agencije SIDA, Ministarstva zaštite životne sredine, predstavnici regionalnih centara za upravljanje otpada Srem Bačva i Duboko i predstavnici lokalnih samouprava Sremska Mitrovica, Šabac, Pančevo, Šid, Bogatić, Lužani, Požega, Čajetina, Čačak, Ivanjica, Bajna Bašta, Užice i Kosjerić. Narednog dana planirano je da svi učesnici projekta obiđu regionalnu deponiju Pirot. Ovih dana realizuje se niz komemorativnih aktivnosti povodom obeležavanja 80 godina od stradanja pirotskih Jevreja. Posle večerašnje radionice o temi holokausta, za sutra u 11 sati zakazana je šetnja u znak sećanja na nekadašnje sugrađane. Šetaće se od Sokolane do železničke stanice. To je poslednja maršruta kojom su prošli pirotski Jevreji pre deportacije u logor Treblinka. Šetnju će predvoditi Izrael Levi, kog je kao dečaka od progona i stradanja spasila porodica Ljubenović. U ponedeljak je dodela medalje pravednika među nacijama unuku Ljube Ljubenovića. Ovoj svečanosti prisustvovaće i Efraim Zurov, direktor Simon Wiesenthal Memorialnog centra u Jerusalimu, vrhovni rabin Srbije Isak Asijel, predstavnici mnogih jevrejskih opština iz regiona, ambasadorka Švedske i politički savjetnik ambasade Sjedinjenih Američkih Država. Svečanost se održava u sali gradske uprave. U ponedeljak je i tradicionalno komemoracija kod spomenika Davidova zvezda u Jevrejskoj ulici, a polaganje cveća i venaca biće u 12 sati. Molitvu za mrtve Kadiš služit će vrhovni rabin Srbije Isak Asijel. Muzej Ponišavlja i ove godine konkurisao je za sredstva Ministarstva kulture i to sa 4 projekta. Detaljnije u razgovoru kolege Borivoja Petrovića sa direktorom Pirotskog muzeja Sašom Jovanovićem. Rekao sam danas sednica lokalnog parlamenta, između ostalog ustanove kulture podnose izveštaje,
kakva je bila prošla godina, u najkraćem naravno. Evo, u najkraćem, mi smo to u izveštaju napisali, to je procedura da nakon usvajanja izveštaja rada od strane upravnog odbora ide gradsko veće, pa skupština grada. Što se nas iz muzeja tiče, mi smo zadovoljni. Realizacija budžeta je 88%, neke uštede smo ostvarili u skladu sa preporukama osnivača. Sve aktivnosti su obavljene, a osim tih i redovnih bili dva projekta od strane Ministarstva kulture, vrednost oko 660.000 vrednost ta dva projekta, tako da i u tom delu je ostvarenje bilo u potpunosti. Ono što ste mi rekli, eto, nismo se videli otprilike 3 meseca i ova godina je dobro počela. Pa što se tiče posete, prošle godine je bila rekordna po broju prodatih ulaznica, 5541 ulaznica, od kada se vodi evidencije, to je broj prodatih ulaznica, naravno bilo je dosta više posetilaca. Januar, februar i mars su meseci kada je manja poseta, već tu od aprila pa do kraja septembra, sredine oktobra je poseta veća, ali taj blagi trend porasta gostiju se nastavlja i ove godine. Vratili su nam se gosti iz komšiluka, ima domaćih gostiju iz regiona, tako da sve o svemu smo zadovoljni za prva dva meseca. Kažem, odnosno na prošlu godinu ima blagi porast broja gosti. Bili ste aktivni u februaru, salon knjige i grafike, vaš štand zaista bio posećen, ono što sam ja mogu da primetim, traže se knjige, zavičajni autori, monografije, ljudi vole da saznaju nešto iz istorije svog grada, sela, u zavisnosti od čemu piše ta monografija. Pa ja ću samo kraj godine i početak ove godine, samo za zadnje 3 izdanja nešto da kažem, znači reprint izdanja Ćilim slikovito pismo autora Radmila Vlatkovića od 2012. godine. Znači, prvo izdanje je prodato u celosti, veliko interesovanje. Izdali smo, da kažem, drugo izdanje. Onda izložba i knjiga o Odeća po meri vaše želje autora Mile Panajotović i Aleksandra Repiđića. Izložba izazvala veliko interesovanje i prodaje knjiga. I ono što je stvarno bilo hit, to je na početku ove godine, je izdato, odnosno u januaru, ali je krajem januara, ali je ciljano, to je monografija o selu Zavoj, 60 godina od 26. februara 1963. sa autorom Vojislavom Manićem smo se dogovorili još ranije da tada izađe. I mogu da vam kažem, znači prethodno izdanje je kraj 80-89. Zašto, koliko je to već, 34 godina. I sama prodaja i na sajmu i dan danas u našoj prodavnici i tako to je. Očekivali smo, ne možemo da kažemo da nismo očekivali dobro prodaje, ali je ona iznad očekivanja. I ljudi koji su poreklom iz tog sela, ima i dosta ljudi koji interesuje da pročite ono što se desilo. Mnogi nisu ovde, eto, svaka čast za Voju Minića, naravno i za sve vaše, posebno ove mlade autore, Milu Repeđića, neka nastave tako, poznati ste po tim projektima, sami rekli u prošloj, uspešno realizovana dva, već ste pripremili, ako je moja informacija dobra, 4 projekta za ovogodišnji konkurs ministarstva. Tako, za zadnjih 11 godina muzej svaki godin bar sa jednim projektom, ukupno 22 projekta od ministarstva. Svi ti projekti su uspešno realizovani. Ove godine konkurs trajao do 1. marta. Muzej je konkurisao sa 4 projekta. Vrednost tih projekta je nešto preko 2 miliona, oko 2 miliona i 200, 2 miliona i 300. Mi se naravno nadamo da opet jedan ili dva projekta prođu. Jedan projekat iz oblasti istorije, autor je Mila Panajotić, u pitanju su ordeni koji se nalaze u muzeju Ponišavlja. Nažalost, muzej nema istorijsku postavku, ti ordeni se nalaze negde sakriveni od očiju javnosti, kao i odeća što je bila prošle godine, i ta ideja da ono što se nalazi u muzeju da se predstavi
posetiocima, našim građanima. Drugi projekat iz oblasti digitalizacije, probat ćemo nešto tu, to je saradnje sa nekim ljudima sa strane. Treći projekat je iz oblasti etnologije, vezano je za grnčarstvo. I četvrti je projekat vezano za konzervaciju, naime u samoj kući Malog Riste postoje dolapi, to je nešto što je neprocenjivo. Mi ih održavamo, da kažem, tekuće održavanje, planirali smo da sad nešto, to održavanje i konzervaciju tih dolapa bude na nešto većem nivou, za to nam treba malo veća sredstva, samo za materijal, za drugo ne, pa ćemo vidjeti, nadamo se, kažem, neka naša očekivanja su da bar jedan ili dva projekta prođu i da nastavimo tradiciju i da ovo bude 12. godina kad muzej prođe bar sa jednim projektom. Kada se očekuju rezultati tog konkursa? Pa negde početkom maja obično budu, kraj aprila, početkom maja, ja do onda je taj rok za žalbu i negde kraj maja se obično potpišu ugovori da bi se realizacija tih projekta krenula tokom leta i tokom jeseni, jer moraju do kraja godine da se završi i finansijski i ovaj drugi deo, da se podnesu izveštaj, tako da ćemo u maju, krajem aprila ili početku maja imati veće rezultate. Rekli ste mi nešto interesantno, je to smena generacije, Tanja Kranović otišla u penziju, pozdravljam ovom prilikom nju, imate novog etnologa, a koliko je važno da imate stručnjake, radi se gasovod, vaš arheolog je stalno na terenu u nadzoru. Pa stručnjaci vezani za muzejsku delatnost su nažalost deficitarni u celoj Srbiji. Pratimo šta se događa, znači granica, Niš, radi se gasovod, to je prioritet u državi, pre izgradnje tog gasovoda naravno idu arheološke istraživanja i Regionalni zavod za zaštitu spomenika kulture iz Niša, sa kojim inače imamo dobru saradnju, je nosilac tog projekta, ima 24 lokacije na kojima treba da se izvrši nadzor i arheološke istraživanja, naravno nedostatak je tih kadrova arheologa i naš arheolog od 20. februara do 20. maja je uključen u te radove sa zvaničnom odlukom, tako da evo ta tri meseca i muzej preko svog zapošljenog, odnosno preko arheologa učestvuje u tom projektu. Učestvuju arheolozi iz drugih muzeja, iz Negotina, iz Prokuplja i iz svih muzeja koji se nalaze na jugu Srbije. Ja se nadam da će oni to uspešno da obave, taj svoj deo posla i da će da poštuju rokove ako nešto nađu dobro. Ja samo da podsetim da smo mi teritorijalno nadležni za oblast od granice do Sićevačke klisure i da sve ono što se nađe na tom potesu nakon obrade se vraća u muzej Ponišar. Eto, naučili smo nešto novo i to je ono što je lepo. Organizacioni odbor za obeležavanje jubileja 100 godina od izgradnje Pirotskog keja raspisao je nagradni, literarni, likovni i fotokonkurs namenjen učenicima osnovnih i srednjih škola i deci iz predškolskih ustanova. Nagradni konkurs otvoren je do 10. aprila. Đaci radove predaju svojim predmetnim nastavnicima. O najboljim radovima odlučivaće stručna komisija u kojoj su predstavnici škola. Na repertoaru Pirotskog pozorišta u ponedeljak je komad Nemam da platim i neću da platim. Ova komedija rađena je po tekstu Darija Foa u režiji Miloša Jagodića. Predstava počinje u 19:30, cena karte je 300 dinara. U sportskom bloku najpre o fudbalu. U 17. kolu Srpske lige Istok Radnički sutra gostuje u Meševu gde se sastaje sa istoimenom ekipom. Trener Goran Lazarević i Novajlije Petar Vojinović i Đorđe Colić znaju da ih čeka težak zadatak. Najavljuju juriš na novu pobedu.
Pirotski beli prolećni deo prvenstva Srpske ligi Istok započeli su teško izvojevanom pobedom protiv Jagodine 1-0. Trener Goran Lazarević, koji je opet uz ekipu, osvrnuo se na taj meč. U ovoj utakmici prethodno nam je bilo najvažnije da pobedimo i da nastavimo taj neki kontinuitet što se tiče osvajanja bodova, jer smo sebe doveli u situaciju da moramo da mislimo pre svega na bodove, a ono što je jako bitno je da shvatimo i da budemo realni, da nismo bili na nivou, da smo bili daleko od nečega što treba da igra Radnički i da smo osvojili 3 boda zahvaljujući Evrogolu Aleksa Petrovića. I to je jedino što je bilo dobro u ovoj utakmici. Mešov je protivnik za respekt, pri čemu ne treba zanemariti ni teren i uslove za igru koji neće biti isti kao u Pirotu. Imamo protivnika koji naravno i on će da utiče na to kako ćemo mi da izgledamo, s obzirom da su oni ekipa koja je iskusna, koja je dovela dosta igrača i u ovom prelaznom roku. Neki su igrali na nekom internacionalnom nivou. Ekipa ovako koju karakteriše visina, snaga, duel igra, jako dobar prekid i kažem, mi ukoliko budemo na tom nekom nivou i odgovorimo pre svega karakterom na njihovu duel igru, možemo se nadati osvajanju nova 3 boda. Radnički će u Mešovu biti jači za Đurovića i Vojinovića, koji su izdržali kazne zbog parnih kartona. Meč propušta kapiten Božidar Mančić. Novajlije Đorđe Colić i Petar Vojinović dobro su se uklopili. U ime ekipe najavljuju da će beli učiniti sve da se u Pirot vrate sa 3 boda. Pa očekuje nas dosta teško gostovanje, ne toliko težak protivnik koliko i teren, ali mi ćemo se potruditi da uzmemo sva 3 boda. Očekujemo golove od tebe. I ja, naravno. Kakva je atmosfera, eto, po dolasku Pirot, ti si jedan od najboljih u ekipi, kakva je situacija? Super, super. Ja sam prezadovoljan. Bio sam u prvom kolu onemogućen da igram zbog crvenog kartona što sam imao iz prvog dela sezone. Imaćemo teško gostovanje ekipi u Kruševcu. Tvrda ekipa jedna, oni su dobro pojačali u ovom prelaznom roku. Vidjet ćemo teren kakav će biti, ali mi idemo po nova 3 boda. Koliko si ti zadovoljan, prvi utisci, klub, grad, sve ostalo? Pa, utisci su super ovde, sve odlično. Momci su nas lepo prihvatili u klubu ovde, ovi stari iskusni, trener takođe, tako da je sve super. Utakmica 17. kola Srpske ligi Istok, Meševo Radnički, igra se u Meševu sutra od 15 sati. Ovog vikenda počinje prolećni deo prvenstva zone Istok. U prvom kolu u Pirotu gradski derbi. Sastaju se ekipe Tanas Korajić i Jedinstvo. Utakmica se igra u nedelju od 11 sati na pomoćnom terenu gradskog stadiona. Posle fudbala o košarci. U petom kolu play-offa za plasman u Košarkašku ligu Srbije Pirotski klub sutra dočekuje ekipu Hercegovca iz Gajdobre. Posle poraza od Džokera u prošlom kolu, košarkaški klub Pirot je svoje šanse za plasman u Košarkašku ligu Srbije sveo u domen teorije. To praktično znači da će u narednim mečevima naši košarkaši igrati rasterećenije. Iskusni Vukićević se ne slaže s tim. Ističe da ni do sada nisu igrali pod pritiskom. Mi ni do sada nismo imali nikakav pritisak. Pritisak je bio na ovim favoritima, što bi se reklo, a na nama je bilo samo da probamo da iznenadimo nekog od njih. Nažalost, nismo uspeli da prošle nedelje da odnesemo pobedu, ali ostale 4 utakmice do kraja, idemo na 4 pobede, završimo sezonu kako treba. Vukićević najavljuje pobedu protiv Hercegovca i revanš za ubedljiv poraz u prvom kolu do igravanja. Jesu nas nadigrali, mislim, nismo očekivali takvu utakmicu od njih, možda smo ih malo podcenili, nismo išli opušteno na utakmicu, ali očekivali smo da dobijemo, iznenadili su nas. Dosta malo nas pokolebali, ali sad igramo na domaćem terenu, očekujemo pobedu. Za trenera Zorana Milovanovića osnovni uslov da se pobedi odlična ekipa Hercegovca je mnogo bolja igra u odbrani, posebno zbog činjenice da svi rivali protiv Pirota igraju uz dodatni motiv. Mnogo boljom odbranom nego što smo odigrali, a inače u nekim analizama koje su jako jasne i realne, protiv nas igraju jako nadahnuto, to je jedan kompliment realno za našu ekipu i za ovo što radimo, jer evo, sve 4 utakmice u ovom play-offu
smo imali igrače koji su odigrali najbolju utakmicu baš protiv nas i to u nekim zavidnim procentima. Ima tako da radili smo, pričali o tome, probat ćemo da to skinemo i svedemo u naredna četiri kola, da skinemo neki manji broj poena, a da mi podignemo naše procente. Malih zdravstvenih problema pred ovu utakmicu ima samo Strahinja Stanković, svi ostali su spremni. Utakmica košarkaški klub Pirot Hercegovac iz Gajdobre igra se sutra u hali Kej od 18 sati. Ženski košarkaški klub Gimnazijalac Tigar sutra organizuje 8-martovski turnir. Takmičenje je namenjeno mlađim pionirkama. Osim ekipe Pirotskog kluba, učestvovaće i timovi iz Bele Palanke, Dimitrovgrada i Leskovca. Turnir počinje u 10 sati, a održava se u sali tehničke škole. Ovo je bila poslednja informacija u poslednjem ovonedeljnom izdanju Hronike okruga na dlanu. Ponovo smo sa vama svakog radnog dana od ponedeljka, dakle u 18 sati i 30 minuta. U ime ekipe koja je realizovala Hroniku okruga, ja vam želim prijatno veče i ugodan vikend.